Drogiraš se ja, drogiram se ti. Svi se mi drogiramo, samo je pitanje čime. Napravili smo istraživanje u saradnji sa Ministarstvom protiv omladine i sporta čime se to naši sugrađani najviše drogiraju. Pa idemo da vidimo. Koje droge volite najviše? A, hrvatski šit, od njega počnem pričat kada sam spličan. Idem vata srdele, gledam. Recite mi čime se drogirate? Suzama i eretika. Imam direktnu šemu sa zida plača. Recite mi šta najviše volite od droge? Metamfetamin za posao, heroin za uživanje. Prijetno. Pa kokain, naravno. Udaljim se od svega, bude mi ekstra. Jedino je problem što nikad u životu nisam imao više od 500 dinđi u džepu, tako da... Jebik. I koja je vaša omiljena droga? Samo LSD i onda nedelju dana paranoja, nedelju dana šizofrenija. Šta pričati? Snimaj nas. Ko nas snima? Ili imaš bavarske kifle? Nemam bavarske kifle! Znaš da nemam bavarske kifle! Recite mi, koje droge koristite? Droge? Ne, ja se ne drogiram. Folklor je moja droga. A, vi ste ovaj s televizije. Pretpostavljam da je vaš odgovor marihuana. A jok, pa mislim, vutra nije droga, jebi ga. A speed, jebi ga. DMT, astralna projekcija, vantelesno iskustvo, napustim ovaj svet i onda nemam pojma šta mi radi njih trojica, petorica. Recite mi, koje droge preferirate? Ja sam ovisnik o holesterola. Vidi, te heroine, kokaine, to je sve iluzija. Ništa lepše dok se ne narokaš čvaraka, slanine, kobasica, pa ti onako preskače srce. Tu-tu, tu-tu, iz ušima. Pa, metadon, devojčice, gledaj kakav imam ten ko ruski princ. Pečurke, upoznao sam Bajagu 76. na njima. Tada mi je rekao, nije bitno ko je kakav čovek, nego da li ti se debelo crevo završava analnim otvorom. I ništa, tako sedimo Bajaga ja, on me tad pitao kako mi je tata, pitao me za prevoz do Barajeva, i onda je nestao u oblaku ljubičastog dima. Ja se još nisam vratio tada kući, jeste vi pivovar na Laško? Bože, droga, ne, nikada. Ja sam iz fine kuće gde se zna red. Nisam neka labilna osoba koja ne može da kontroliše svoje nagone. Što samo 20 lajkova na ovoj selfie, jebe! Vov, brate, ali skinuo sam se, u stvari skidam se, mislim sad samo na ovom Hearthstone-u, ali od Zavoda za bolesti i zavisnosti dobijam dve kartice nedeljno. Recite mi, koje droge najviše preferirate? Pa mdmo, stalno sam na mdmi, znaš kako sam senzualan od toga, ono kao pipni mi kožicu, kako mi pipni mi bradicu, znaš kako, dirni mi onako sasvim slučajno, poljubi mi filmski nestvarno, pa staj, pa ne znam, hoću se grlimo, pa kito na mdmi je kao kova na makarona, pa volim te kurvo!